ministar Švedske, naš dugogodišnji prijatelj Carl Bildt, koji je u istoriji Srbije poznat kao čovek koji je dolazio kada su bili teški momenti, uvek je nalazio razumevanja i pomagao nam je koliko je god mogao, a mi smo to osjećali i poštujemo, a posebno mogu reći da je u nekih poslednjih 3 do 4 meseca svojim aktivnostima mnogo pomogao da nađemo pravi put do odluke Evropskog saveta koja je bila doneta na Vidovdan. Mi smo danas porazgovarali o svemu što se dogodilo u ovih par dana. Videli smo se i juče u Zagrebu, malo porazgovarali. Zajednički smo ocenjivali proces i izmenili misli o tome šta je sledeće. Potpuno se konsultujemo, u bliskoj smo saradnji oko svih tih pitanja koja su od ključnog značaja za razvoj Srbije. Kratko smo porazgovarali o bilateralnim pitanjima. Mi nemamo apsolutno ničega što bi se moglo nazvati problemom. Naprotiv, mi sarađujemo kao dve bliske i prijateljske zemlje. Saglasili smo se da sad Srbija, pošto je završila puno toga, naravno prestoje mnogi brojni zadaci pred njom, da je sada koncentracija na razvoj jedna od najbitnijih stvari i u tom smislu smo govorili o mogućim investicijama u našu zemlju.